Optuženi u predmetu Dženan Memić stigli su u sud Bosne i Hercegovine pred kojim se danas održava novo ročište. Ono što se moglo primijetiti prilikom samog dolaska jeste da je Alisa Mutap potpuno promijenila svoj izgled. Podsjetimo Zijad Mutap, Alisa Muta Pramić, Josip Barić, Hasan Dupovac i Muamero Žegović terete se da su prikrili način na koji je stradao mladić Dženan Memić u februaru 2016. godine. Posljednje ročište održano je 1. jula, a svjedočila su tri svjedoka, od kojih je jedan šerif Konjević. Današnje ročište je počelo u 9 sati, a nešto ranije su na sud Bosne i Hercegovine stigli Muriz i Arijana Memić, otac i sestra nastradalog Dženana Memića.